Norveška za vas Srbija naziv je projekta koji finansira Kraljevina Norveška, a ima za cilj da unapredi infrastrukturu lokalnim samoupravama treće i četvrte kategorije razvijenosti u Srbiji. Projektom je obuhvaćena i opština Babušnica i tim povodom Babušnicu je danas posetio Stefan Sandstad, prvi sekretar ambasade Kraljevine Norveške u Srbiji. Posle sastanka sa predsednicom opštine Ivanom Stojičić, zajedno su obišli predškolsku ustanovu Dečija radost, gde je projekat realizovan. I'd like to thank the mayor very much for hosting us today. Želeo bih da se zahvalim gradonačelnici i drago mi je što smo ovde zajedno danas da vidimo kakav smo to posao zajednički uradili. Ovo ulaganje u energetsku efikasnost dovešće do značajnih ušteda koje onda mogu da budu uložene u neke dodatne sadržaje ili opremu koja će da služi kako deci, tako i zaposlenima. Children and employees of this kindergarten. Thank you. Norveška je uložila 100.000 evra u obnovu ovog vrtića. Lokalna samouprava, odnosno opština, je učestvovala sa 24.000 evra. I želeo bih da pohvalim saradnju koju smo imali sa opštinom, odnosno sa lokalnim vlastima, i nadam se da će ovakvih projekata biti i u budućnosti. U ime lokalne samouprave na donacije zahvalila predsednica opštine Ivana Stojičić. Ovaj projekat je od velikog značaja za našu ustanovu, s obzirom da je ovo jedina dečji vrtić u našoj opštini. Sada je dobio neki novi izgled i naravno dobili su novo auto za prevoz dece, jer ovo već prethodno je bilo dotrajalo. Ja sam od skora ovde na čelu opštine. Milan je tu, kolega, ono će objasniti kasnije projekat. Odlična je saradnja sa njima bila i iskreno se nadam da ćemo u budući imati još bolju saradnju, jer smo otvoreni za dalje projekte, a koliko vidim i oni su. Tako da još jednom veliko hvala u ime lokalne samouprave, u ime zaposlenih u vrtiću, dece. Predškolska ustanova Dečije radosti, zahvaljujući donaciji Kraljevine Norveške, dobila novu fasadu, stolariju, termičku izolaciju i kombi vozilo za prevoz dece. Na nekoj od narednih sednica Skupštine mi ćemo doneti i odluku iz domena dobrog upravljanja koje podržava švajcarski program Swiss Pro, da sve uštede koje nastanu zbog unapređenja energetske efikasnosti usmerimo na najbolji mogući način, a to je na unapređenje objekta, unutrašnjeg dela objekta predškolske ustanove i nabavku određene opreme i rekvizita za decu, kao i uređenje ovog prostora spoljašnjeg oko samog objekta. Nadam se da će ovakvih projekata biti u budućnosti još više. Partner ambasade Kraljevine Norveške u Srbiji na ovom projektu je program Swiss Pro, koji podržava vlada Švajcarske. Sve aktivnosti na terenu vezane za projekat Norveška za vas Srbija sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge. U znak zahvalnosti, direktor predškolske ustanove Dečija radost Goran Stanković poklonio je Stefanu Sandstatu umetničku sliku sa motivom stolskog kamena i bocu domaće rakije kao jedan od zaštitnih znakova lužničkog kraja. Gostima su se na svoj način, uz pesmu, igru i recitovanje, prigodnim programom zahvalila i deca iz predškolske ustanove Dečija radost.